vreme. Idealna prilika da iskoristimo i da kažete nešto o padu društvenih mreža, prevashodno Facebooka, Instagrama. Tu je isto vaša oblast. Vidimo da su nenormalne cifre. Milijarde su ubiti. 70 milijardi evra izgubio Zuckerberg, tako je? Da, i na sat je išlo oko 160 miliona dolara. Međutim, nama je jasno da je naša kritična infrastruktura u vidu jedne multinacionalne kompanije kao što je. Dakle, Facebook sada apsolutno sastavi deo našeg života. Poslujemo preko toga, naručujemo hranu preko toga, živimo, razgovaramo, družimo se i jasno nam je dakle kolika je opasnost dakle kada padne jedna kritična infrastruktura. Ovo je bio unutrašnji rizik, ali su posljedice globalne. E upravo zbog toga stalno zagovaram taj digitalni suverenitet, jer jeste Facebook nadnacionalna kompanija, ali njene posljedice se osjećaju na državnim nivoima. Mnoge korporacije, mnoge firme, mnogi preduzetnici su siromašili za vreme dok nije radio Facebook, nevezano gde žive. I upravo to nam pokazuje našu novu tu cyber realnost. Da, da. I tek ćemo videti posledice. Tek ćemo gledati. Da.